Dobar dan, gledate emisiju 15 minuta Južnih vesti. Naš gost je glumac Narodnog pozorišta iz Niša, koji je na nedavno završenim danima komedije u Jagodini osvojio jednu od tri prestižnih nagrada za najbolja glumačka ostvarenja. Predstava u kojoj je glumio, Neki to vole vruće, osvojila je najveću nagradu žirija. Naš gost je Uroš Milojević. Dobar dan i dobrodošao u 15 minuta. Evo, dobar dan i da ne kažem stvarno bolje te našo, hvala ti na pozivu. Sada kada su se malo slegli utisci sa dana komedije u Jagodini, šta uopšte za tebe kao glumca znači ta nagrada, ali i za pozorište koje je to osvojilo, dobilo zapravo tu ocenu 4.93, ako se ne varam, za predstavu Neki to vole vruće? Pa, meni lično znači stvarno mnogo. Mislim, to je ono, iz našeg pozorišnog sveta, ne mislim naravno samo na Narodno pozorište u Nišu, nego generalno na sva pozorišta u zemlji. Mislim, možda kažem narod, odnosno građani su potpuno upućeni u to koliko je ta nagrada velika. Naravno, ovo kažem bez ideje da sad ne znam na koji način pričam o sebi, ali taj festival stvarno ima ozbiljnu tradiciju koja je duga već 49 godina. Nažalost, 3 godine nisu organizovali festival jer korona i sve što je bilo vezano za to. Znači mi stvarno kao potvrda u smislu rada posebno na ovoj predstavi, odnosno novom mjuziklu. Super je podstrek za dalje i kažem, već sam to pričao, ali ono, laskava je to titula, da kažem, po znacima navoda, jer tu su nagradu pre mene u ovom pozorištu, u našem pozorištu je dobila Sanja Krstović, naša prvakinja drame, za ulogu u predstavi Gospođa ministarka pre nekih, ako se ne varam, 15. godina, možda koju godinu manje. Pre toga ja ne znam ko je sve dobio tu nagradu, ali tu su naravno glumci i glumice poput Vesne Trivalić, Bore Todorovića, Andri Milošević i sada ne nabrajam, tako da lepo je naći se u tom društvu, ipak kao relativno mlad glumac, pošto imam još uvek s jedne strane samo 32 godine, sa druge strane već 32 godine. Nameće se takvo mišljenje da s obzirom da živimo u takvom periodu i vremenu da je veoma popularna ta cancel kultura i da moraju da se ispoštuju mnogi standardi, da li je ta komedija i da li je ta duhovito zapravo društveno prihvaćena. Da li je možda to jedan od razloga zbog čega komedije nema toliko ili jednostavno je ljude stvarno toliko teško nasmejati? Komedija i generalno bilo koja predstava, bilo koja vrsta umetnosti ne treba ni da precenjuje ni da podcenjuje svoje konzumente, odnosno publiku, slušaoce, gledaoce. To mislim pre svega o pozorištu, naravno mislim i na televiziju. Tako da mislim da zato se možda i desi da nema kvalitetne komedije. Sad možda je zvučem potpuno neskromno, ali pokazalo se, kako da kažem, u poslednjih godinu i 2-3 meseca, ne znam koliko već igramo musical Neke to vole vruće, da su zaista stvarno sale rasprodate i zaista se rasprodaju za 45 minuta ceo parter i mislim to je stvarno tako. Tako da, ne znam, ima verovatno i do toga što si rekao da možda, mislim, ne znam da li je nedovoljno hrabrosti, ne bih sad kao ni da laskam ni našem pozorištu, ni sebi, ali dobra komedija ne može samo da nasmeje ljude. Mislim, taj osjećaj za komično i za komiku leži naravno u svima nama. Ne moramo mi da budemo ni glumci da bismo imali, mislim, ja poznajem toliko duhovitih ljudi oko sebe. Imamo prilike da vidimo da postoje predrasude prema ljudima koji dolaze sa juga Srbije i da mnogi ne zadovoljavaju kriterijumi iz ovog ili iz onog razloga na osnovu toga gde su rođeni. Kakva je situacija sa glumcima i sa nekim produkcijskim kućama? Da li ti je možda vrlina, mana, dobra ili loša strana to što si eto sa juga? Ja sam ranije mislio da takva predrasuda postoji, da je ona uzela maha. Od kako je krenula ova hiperprodukcija od pre par godina, nekako, opet kažem, pričam isključivo u svoje ime, je meni to, mislim, ne mislim više to, prosto mi se promenio stav. I volim što mi se promenio stav i smatra da je to pametno.
nisam veštački to proizveo kod sebe. Mislim da su takve predrasude i te neke rečenice, ma, priča sad opet kažem o svom poslu, ma sve je u Beogradu, ma sve je tamo, ma tamo je centar. Da, dobro, to prosto jeste istina, kako da kažem, mislim, ali iz hiljadu, zbog hiljadu drugih aspekata. Tamo, kad kažem tamo se dešava sve, to ne isključuje da se u drugim gradovima, čak ne ni gradovima, nego varošima, selima, ne dešava ništa. Apsolutno se dešava. Mnoge naše serije koje se trenutno emituju na svim kanalima, što nacionalnim frekvencijama, što ovim kablovskim kanalima, da sada ne imenujemo, ove su snimane po najrazličitijim, ono, ne znam, pećinama, selima, varošicama, širom Srbije. To smatram vrlo dobrim, stvarno. Dakle, nebitno da li je ta neka serija ili taj neki film epoha ili je, ne znam, savremeno i tako dalje. Prirodno je samim tim da ako se snima nešto što je, ne znam, pored Niša, da će se uzimati glumci i glumice iz najbližeg pozorišnog centra, to je, ne znam, Pirot, Niš, Leskovac, Vranje i tako dalje. Istina je da mnogi naši glumci iz Narodnog pozorišta u Nišu, ali generalno, kažem, sa juga, su sve češće u serijama i imaju svoje ostvarenja, manje ili veće. Kad kažem manje ili veće, mislim da li su to epizodne uloge ili veće ili glavne i tako dalje. Ali mislim da se stvarno taj sistem konačno, čak i, čak mogu kažem ni malo, nego da se malo više otvorio i mislim da nas više ima. Ja bih samo teo da napomenem, a da je vezano za jug, sad izvini ako ja opet dužim, ja sam, kažem, diplomirao pre 9 godina. Ja sam 7 godina živo u Beogradu. Ja sam odlučio da se vratim u svoj grad. Ja svoje pozorište obožavam zaista od malih nogu. Tu sam i zavoleo ovaj posao. I iskreno, najlogičnije mi je, možda pričam malo iz lokal patriotizma, ali što da ne, najlogičnije mi je da se svi mi koji imamo mogućnost, odnosno pozorište u svom gradu, koji god da je to grad, kažem, od Vranja do Subotice, gde postoji neko pozorište, nebitno pozorište za decu ili pozorište za odrasle, da se nekako, kako da kažem, vraćamo u svaku u svoj grad. To ne znači kao da smo mi u Beogradu gledani kao, ne znam, ono, dođeš i to sve. Nismo. I da od svog grada, odnosno u svom pozorištu, pravimo neke uloge o kojima će se pričati. Zašto da ne? To je na kraju krajeva naš posao, osnovni. Dobro, ste vi zapravo i pokazali u Jagodini. Pa jeste, i ne samo u Jagodini, nego i na Zoranovim danima, gde smo takođe ocenjeni najvišom ocenom, 9,91, bilo je sad već to davno. Mi smo u Jagodini dobili 3 nagrade, jedna je Ćuran za najbolje glumačko ostvarenje, to sam ja, predstava kao što si naveo, i nagrada Lista politika, koja je takođe nagrada. I u Leskovcu pre par dana, takođe najvišom ocenom. To su stvarno lepe stvari, jer to činjenica da se ta predstava konkretno, ali ne i samo ta, najbolje se prode ova predstava, otvoreno pričam, je to na neki način kao da ulazi u neku vrstu turističke ponude jednog grada. To jest ne kao, nego jeste, jer nama na mrežama zaista, kad kažem nama i meni, mojim kolegama, stižu stvarno najrazličitije poruke i onda mi nekako to, između ostalih stvari, i ta moja uloga, generalno predstava, pokazatelj da svaku svom domenu, nebitno je da li je to pozorište, gluma, burek, šta god, stvarno može da pomeri neke granice. Ne moramo da budemo svi toliko bolesno ambiciozni, pa onda kao mi moramo da budemo najbolji. Vrlo često nismo. Ima stvarno boljih i malo loših predstava. I boljih i loših glumačkih ostvarenja, ali smo zaista ostavili srce na terenu. Činjenica je da jednostavno to na koji način se u filmovima i serijama prikazuju određene strukture ljudi koji dolaze sa određenih područja, može da kreira sliku javnosti o to kakvi su ti ljudi. U glavi mi je recimo Tika, Đoša i to kako su predstavljeni južnjaci. Toga danas, po tvom mišljenju, koliko ima, da li ima? Da li opet i kada se radi liko nekome sa juga, da li se taj naglasak i naš dijalekt previše možda karikira ili jednostavno je počelo da se sve to nekako radi onako kako je prirodno i onako kako jeste? Dijalekt,
kao takav je nešto što svi mi glumci, glumice, između ostalih stvari, učimo na predmetu dikcija. Nekome ide bolje dijalekt koji podrazumeva, ne znam, neću sad stručno reći, ali recimo crnogorski, nekome nešto što je više vezano za sever naše zemlje, nekome, ne znam, nešto što je vezano za Dalmaciju, pa onda koji, i tako dalje, sad da ne širim dalje. Nekom, meni lično, iako sam iz Niša, iako su moji roditelji iz Niša, ponekad kada se vratim na Bej Bate i Gjega Gu, ponekad teško ide. Mislim, teško ne zato što ja sad kao otišao u Beograd, pa pritom, Beograd, odnosno ljudi koji su u Beogradu samim tim što su centrisani iz svih delova naše zemlje, zapravo govore najnepravilnije. To sad ne pričam iz lokal patriotizma. To ko hoće da se interesuje može lepo da pogleda u rečniku Matice Srpske, koje se obnavlja, ako se ne varam, na svake 2 ili 3 godine. Dakle, u našoj zemlji najbolje govore Valjevci, jer oni imaju svaku dužinu, svaki ispoštovan mesto, akcenta i tako dalje. Meni se vrlo često dešava da i sada u tvojom i mom razgovoru da ne ispoštujem nešto, nekad se šaltam pa pričam niški, po znacima navoda, mislim niški u pežorativu, slažem se, odnosno saglasan sam sa tvojim pitanjem da Tika Đoša i da sve što je, i ne samo Tika Đoša, to je ono što naša generacija, ali imamo tu i ranije 74. 5. Vruć vetar i tako dalje, ali opet nekako mislim da treba da imamo u svesti da je to ipak pisao Siniša Pavić, koji je, kako da kažem, ono ipak ušao u istoriju naše televizije stvarno, i čak i ne samo televizije, da ne kažem televizije, nego i nekako mentaliteta. I pritom dijalekt kreće iz mentaliteta. Nemamo mi na jugu dovoljno vremena da poštujemo svaku dužinu. Prosto takvi smo, to je deo mentaliteta. Ja samo mislim da bogatstvo našeg jezika je upravo, upravo je u svim tim narečima ili dijalektima ili kako god to da kažemo. Mislim da su nas ranije, nas iz Niša, odnosno nas sa juga, gledali kroz filter Tika Đoša. Mislim da se to, da je to počelo da se menja. Možda ja tu grešim, možda ja gledam sad kroz ružičaste naočare, ali mi se čini da, da sam u pravu. Ili bar samo želim da se to menja. Mislim da se menja. Sad možemo da dođemo do dela pozorišta o kome svakako jesmo pričali, ali na osnovu svega što si rekao, nekako se stiče utisak da si mnogo više za pozorište nego za film. Koja je to razlika, kako uopšte treba pristupiti jednom, kako drugom projektu, i šta je zahtevnije ako uopšte to može da se meri? Da, pa ja, iskreno, ja nisam imao dovoljno iskustva pred kamerom u smislu filma ili televizije. Ja sam nedavno počeo da radim jedan projekat za jednu televiziju sa nacionalnom frekvencijom. To je format kviza, tako da nije serija, nije igrani program. Tako da možda ja nisam baš najbolji sagovornik za to da ja lično upoređujem koje su razlike ispred kamere ili na sceni. Ono što ja znam kao, pre svega da kažem, ako to tako određujemo, pozorišni glumac, jer me više ima tu, je da je stvar u glumačkim sredstvima, odnosno izrazu, i ona priča koju će reći mnogo iskusniji glumci od mene i stariji, da su, kad kažem sredstva glumačka, mislim na to da imam, da bi trebalo da svako od nas ima svest o tome da li je to neki krupan plan i koliko je dovoljno da li ja treba se vrtim na stolici ili ne na kameri, i koliko je to veliko kada to gledamo na platnu. I sa druge strane, pozorište dok kome ja, odnosno moje kolege, ja treba da, znacima navoda, dobacimo do 14. reda, do poslednjeg reda na balkonu, u kom god pozorištu i tako dalje. Tako da u tim tehničkim stvarima razlika je tu, između ostalih stvari, a ja lično pozorište volim zaista najviše, mislim, i kada budem, pošto u planu imam svašta da radim i dalje, kad budem krenuo da snimam te neke stvari, mislim da ću u tom trenutku, pozovi me za par meseci, pa da ti kažem da sam promenio mišljenje, ali meni je pozorište nešto što stvarno jako volim. I opet kažem, možda zvuči kao floskula, ja bez pozorišta ne bih mogao ni kao gledalac, pričam o kvalitetnom pozorištu koje je dovoljno hrabro da postavi pitanje,
može i kroz komediju da se postavi pitanje. To ne mora znači da je to B produkcija, po znacima navoda. Ja volim živu reč, volim da čujem i da vidim dobre glumce i glumice na sceni, bilo kom pozorištu u ovoj zemlji, bilo kojoj drugoj zemlji. Uživam u tome, uživam da imam kontakt sa publikom, volim publiku, neskromno publika voli mene i mi volimo što se vole. A koju bi nam predstavu preporučio? A da nije neki to vole vruće. A da nije neki to vole vruće koje svakako bi trebalo pogledati, ali eto, na osnovu, ne znam, tvojih nekih kriterijuma, šta ti se dopalo, zbog čega ti se dopalo, šta bi eto publika trebalo da dođe i da pogleda. Evo, predstave Narodno pozorište u Nišu ili generalno? Predstave, ajmo, Narodno pozorište u Nišu. Pa dalje. Pogledajte, pa da, pogledajte predstavu Afera Nedužne Anabele. To je jedna, kako da kažem, malo drugačija predstava u odnosu na ono na što je naša niška publika navikla u poslednjih par godina. To je drama, nije komedija. Pogledajte predstavu, to je nova, i Anabela je nova predstava, Sam na zavičaju, to je takođe nova predstava. Ne igram ja, igram moje druge kolege, koleginice. Šta bih ja preporučio? Pa, mislim, prosto gledajte predstave Narodnog pozorišta u Nišu, svakako. Sad ne znam gde se sve gledate, ali znam da će biti na YouTube-u. Gledajte predstavu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu Vrat od stakla, da igra jedna od mojih omiljenih glumica, to je Vesna Trivalić. Pogledajte predstavu Deca, odnosno operu Irene Popović, koja je kompozitorka. I tako mogu do sutra. Pogledajte predstavu u studiju JDP-a, Jugoslovenskog dramskog pozorišta, Dok nas smrt ne razdvoji. I tako, dakle, eto, i naravno dođite na neke to Volović. I eto, za kraj ostavio bih, ti si svakako pomenuo taj format kviza. Šta je to i gde je to šta, gde publika može da te vidi? Neki to vole vruće, pomenuo si taj format kviza koji će se uskoro emitovati. Što se tiče pozorišta, Afera Nedužne Anabele, La Gerila, Cigani leto u nebo, Heroj nacije, vruće smo rekli, to su predstave, možda sam zaboravio nešto u kojima ja igram. Pa to bi bilo to, mislim. Predstoje mi još neke predstave koje tek treba da počnemo da radimo u Narodnom pozorištu i još neke stvari u pitanju su neke serije o kojima naravno ne smem da pričam, jer tako nalažu ugovori. Znači, gledat ćemo te vrlo često uskoro. Pa da, tako bi trebalo da bude. Hvala ti na ovih 15-20 minuta koliko smo pričali. Bio je to Uroš Milojević, glumac Narodnog pozorišta iz Niša. Moje ime je Nikola Đukić. Ostanite uz Južne vesti do sledeće emisije i kao što naš gost kaže, gledajte predstave Narodnog pozorišta u Nišu.